popularna detektivska noir serija Močvara, koju su gledalci sa velikim interesovanjem pratili u protekle dve sezone, ovog vikenda dobija nastavak. E sada premijera treće i ujedno i finalne sezone zakazana je za subotu od 21 sat na Superstaru. A sa nama je ovog jutra glavna junakinja krimi drame Jelisaveta Orašanin Teodosić. Pojačajte slobodnu studiju. Jao, koje iznenađenje, pa divno. Kako ide? Nismo dočekali, dočekali ovo. Da, čekaj, da, ja da ustane sad ja sedim. Da, da. Svi, to, jen, dva. Kabila. Nismo dočekali ovo, kaj smo Ovo se zove personalizovani pristup gostu. Pa ne, ovo želimo ovako uvek svuda da me dođe. Rogošom, ti si htjela. Hoćemo li da objasnimo o čemu je reč? Ajto, ja ću to vama prepustiti logoreično. Da, prepusti meni, molim te. Dakle, mi smo zajedno bili na ovom najspektakularnijem mogućem koncertu Zdravka Čolića, Jelisaveta je sedela ispred nas i onako kretala se sve vreme i govorila, kad bude zelena reka, ja ću da skočim kao Miley Cyrus na onu loptu, na onu kuglu i da se zavrtim po Sava centru. Nije bila pesma, ali što da je ne čuješ kod nas? Nije bila, zato što nije bilo kugle. Oni su to čuli, nije bilo kugle, onda zbog kugla onim stvari nisu pustili. Da li ti odgovara da tkom celog gostovanja slušam? Pa ne, apsolutno može. Malo će me da koncentrisati jer ću sve vreme da budem slobodno i treba budeš. Ja sam od prvog minuta, a i vi, moram nas pohvaliti. Od prvog do poslednjeg. Od prvog do poslednjeg minuta koncerta nismo seli. Na štiklama. Na štiklama. Ja doduše u ravnom, ali i da sam bila u štiklama, bila bih... Na štiklama. I samo da pojasnimo, još reč je o otvaranju Sava centra, gde Zdravko Čolić ima svoj poseban koncert. Nego, draga Jelisaveta, kako si ti nam? Ja divno. Dobro, ravno sam ustala. Jedva čekam, stvarno, jedva čekam da pogledam. Nisam još uvijek imala priliku da vidim. Ništa. To nikad neće biti jasno. Ni meni. Zato što nisam bila tu. A što ti ne daju? Ma daju mi, ne. One su mene zvali, ali ja nisam bila u Srbiji. Bili su odmori i onda nikako nisam mogla se organizovati da odem da pogledam. Sad kad sam stigla, pošto su sad deca, škola, sve je krenulo. Ali ja tebe nekako totalno mogu da vidim u tom žanru. Ti si meni detektivka jedan na jedan. Da. Onako spremna. Samo što sad nisam detektivka, nego sam... Neko sam, ali hvala ti što možeš da me vidiš u toj ulozi detektiva. Kako nije detektivka? Ne, nema veze, evo ja ću vas... Igra damu sumnjivog morala. Igram damu sumnjivog morala, jesu šeficu. Ja tebi izvinjamo, molim te. Nema veze, ali mogu da igram detektiva. Nisam mogla više da lupim. Ne, pa blizu si, zato što svašta će se to desiti, ja sam u nekom trenutku malo i detektiv. A jesi li bar malo? Pa bar malo, eto tako da, eto da ti šupam. Bilo u glavi kada je Maja krenula da kaže, ja tebe potpuno mogu da vidim u toj ulozi. Pa dobro, kao dobru glumicu koja može sve da odigra. Hvala. Ne bih ja tu tebi nikom u životu. U svakom slučaju, da, igram Cecu, Svetlanu, jednu šeficu podzemlja, ženu koja je apsolutni... Nema veze, ne, pa evo ja ću sada da... Da iščupam. Iščupaj, molim. Koja biva umešana u jedno potpuno bizarno ubistvo svog klijenta i sad kako se ona čupa iz tog ubistva koje sve neke mračne tajne ona donosi, gledat ćete... Evo, već sad u subotu. Subota 21 sat. Kako je to izgledalo? Oleg Novković, da li je to bilo castinga ili je rečeno, je li saveta, ti si ta? Bio je casting, kako ne. Bio je casting, dobili smo tekst koji svi glumci, prošli smo ceo taj, sve te krugove. Bilo je stvarno divno iskustvo, snimanje. Casting nikad nije divno iskustvo nikom, nijednom glumcu. Ali snimanje je. O, nikad. To je uvek, znaš, zato što nekako uvek na svaki casting odlaziš sa normalno motivacijom i nekim pozitivnim mislima i onda naravno 100 puta se desi da nije. Onda ne smete da posumnjate u sebe, prosto ta uloga nije bila za vas. To ne smanjuje vaš talenat, ali tako. Onda kad se dobije uloga, onda stvarno se čovjek osjeća lepo i nešto. A što je meni nemoguće, posle toliko već godina tvoje karijere, ovde vidim da je ovo tvoja prva glavna uloga u seriji. Da. Da, pa moje vreme je došlo. Pa evo ga. Što smo se zezali smo se. Sa ovim. Sad kreće moje vreme. Pa sazrela sam, znaš, možda ima to veze sa zrelošću. Pa super, sigurno da ima. Pa da, pa sad kreće. Ovo je definitivno poslednja uloga
elitne prostitutke koju ću igrati. I onda ću posle, tako sam počela, tako i završavam. Tako si počela, kako beše? Ali eto sad sledeće nekako... Prva uloga beše? Da, pa prva uloga je isto to bila, ali to je bio studentski film. Da, to su me... Elipsa, jel? Elipsa, da. Ali ću nastaviti, da. Sad, ja se nadam, eto sledeće neki detektiv. Ali ne, sad šalu na stranu, stvarno je ova uloga božanstvena za igru. Imam hiljadu nekih oscilacija u ponašanju, u emocijama, imam svega, i akcije, i drame, i komedije, nekako svi elementi glumački su se... Kako je sama serija? Je li uzbudljiva? Je li to sve što ti govoriš? Veoma uzbudljiva. NDA je potpisan, tako da sam vrlo ograničena šta smem da govorim. Dobro, znaš da mi kažeš, na primjer... Ali da, mogu da kažem da očekuju... da nas očekuju jako uzbudljive epizode sa mnogo obrta, sa dosta glavnih likova, sa naravno i starim likovima. Kako ste oni dočekali? To hoće da kažem. Znači, dve već sezone, ovo je treća sezona. Ta ekipa koja se zbližila u prve dve sezone, kako te dočekala? I iza kamere, i ispred. Sa konfetama. Znaš kao, ja sam stigla i oni su konfetama. Odmah se opalili. Odmah su mi dočekali. To ti je to što se opalili. Ajmo sad da radimo. Šalim se. Pa super. I lepo je nekako ući u igranu ekipu, zato što oni već znaju sve, onda su oni svi lagani i opušteni, a onda je nekako top na vama i svi su nekako više koncentrisani i osjetljiviji na vas. Tako da mi je stvarno bilo divno. E, a jel može ova treća sezona da se gleda odvojeno? Dakle, da li neko ko nije ispratio prve dve sezone Močvare će moći da pogleda i treću sezonu i da uđe u radnju? Pa u suštini može. U suštini može, bilo bi bolje, naravno, pogledati. Ko ono pijete antibiotik, savjetujemo vam probiotik, ali možete i bez. Tako da, savjetujem da se pogleda, ali nije nužno. E sad ne pričamo o Močvari, mogu da priđem sad do Elisavete da sednem pored nje, hoćemo da si igramo jednog ili, ali moram da budem brz, primaknem se tamo, sad ćemo budu malo prisniji negdje. Znači, ovdje sedni. Dobro, igramo se sad ili. Da smo možemo da supakujemo ovaj naš mali kadar. Znači, moraš brzo da odgovaraš, ovako te grlim. Znači, ovo ili ovo, ako ovo nema ono. Da, Vojna akademija ili Ubice mog oca? Uf, Vojna akademija. Hotel 88 ili Laž? Hotel 88. Gospođa ministarka ili Krčmarica Mirandolina? Gospođa ministarka. Bravo. Sve dobro odgovore. Dobili smo dobro odgovore. Mislila sam da će biti teža. Čekaj, ajde malo, ja sam mislila, ne znam više ni šta je prešao, ovo mi je sve neplanirano potpuno. Haos. Ali Hotel 88, ajde molim te objasni na misteriju. Je li 7 godina već to predstava gde nema karata? 7 ili 8? 7. 7? Karata nema, sve rastu. Ima karata, ali na vreme. A dobro, ne, mora da se reaguje. Ali vi uspevate da zadržite pažnju publike toliko vreme. Jeste. Da, o čemu se radi? Pa ne znam, radi se... To ti je nešto Danilo donao neke. Ovo je vaške što smo pričali. E, pa da li su, samo da nisu vaške. Pa definitivno se desio neki faktor X u toj predstavi. Od samog početka našeg susreta, kako smo se svi okupili u kafiću, gde je pola nas bilo, a pa ne znam, pa vidjet ćemo, pa... Onda probe kako su krenule, trapavo, onda nekako ništa nije obećavalo toliko. To nam reci, molim, stani, jel savjeta, jel to tačno kad probe krenu trapavo, da će proizvod da bude genijalan? Nije nužno, kao i sa probiotikama, kao, izvinite, ali nažalost mogu i genijalno da krenu i genijalno da se završi. Nama je to sve nekako onako malo teže kretalo, ali kada smo se konektovali, je stvarno bilo sve fenomenalno. I dalje igramo večera, sad idemo u Novi Sad. Da, večera smo u Novom Sadu, sutra u Beogradu. Ali tu više karata nema? Pa nema, naravno da nema, ali kasno si kliknuo. Ja sam kliknuo već tri puta, ja sam tri puta odgledao preći. Ajmo konkretno, gde se klikne? Klikne se na sajt. Ima na našem Instagram profilu Hotel 88, imate mali link gde možete da kliknete i... Tu kad kliknete, kupite vašu kartu. I ta predstava je svaki put drugačija. Vi ste kako šalite na svoj račun. Nama je prelepo. Da. Mi stvarno uživamo tokom igranja te predstave. Mislim da to prenesemo publici. Definitivno je Vlada glavni čovek za improvizaciju. Mi se samo opustimo i uživamo, pošto borba bilo koja je nemoguća. Da li se nekada našali na tvoj račun bez da ste prethodno dogovorili? Ili mora da prođe? Da. Da, ali uvijek ima tu neku pauzu pred šalom. Aha, vidiš što ti sledi i onda ja kao, o, ne! Okej, budi blag ovaj put, jel? Ne, pa ne, pa ja stvarno uživam sa njim. Probijanje njegovog četvrtog zida je čarobno. Ali ono što je stvarno blagodat te predstave, što smo mi, pored toga što se mi kao glumci super zabavimo,
publika naravno bude oduševljena, ali mi ipak smo ostali u okvirima te predstave, nismo sad... ako pogledate predstavu pre 8 godina, 7 godina i sad, to je manje više veoma slično i dalje smo u rediteljskim okvirima Staše Koprivice koja je ona to nas je ušila i sad imamo to neke mini improvizacije koje su uvek dobrodošle. Jesi možda gledala kako smo te najavili juče? Juče? Juče smo te najavili. Jesam ja juče bila ovde? Ne, mi smo tebe najavili. A da ću doći danas? Ne, nisam. A sa jednom fenomenalnom fotografijom. Ajde da vidimo sad tu fotografiju. Obično nekada glumci pa ih srećeš u bifejima. Nemamo tu fotografiju. Imamo je od juče Bobi Marjanović i ti. A, Bobi i ja na treningu. Jeste, ispričam. Mi treniramo, pa nemamo što da ispričam. Mi treniramo svakodnevno u toj teretani. Svakodnevno ti treniraš sa Bobijom Marjanovićem? Ja ne treniram ja sa njim, on je tamo, čovek ima svoj trening, a sam se ja zezala pošto ima one skalameriju na sebi, pa mi je to bilo zabavno što ima, pa smo se da slikali. Ali da, delimo teretanu. Delite teretanu. Moram samo pomenemo i predstavu Laž, putovali ste sa njom prethodnih kilometara. Tek ćemo da putujemo. Gde ćete sve? Ja ne znam. To ja od Nemačke preko Amerike, Kanade do Srbije očekuje nas stvarno dosta putovanja ovog sledećeg i onog tamo meseca. A kako uopšte izgleda organizacija tvojeg života onda? Pa, evo, borimo se. Nekako, da. Gledajući njen Instagram, organizacija njenog života deluje fenomenalno. Ali nije život Instagrama. Nije život Instagrama. Pusti ti to, ona sve stiga. Evo, ja mogu danas da kažem što sve da uradim. Ona vežba, ona čuva decu, ona stigne i da izađe, ona radi svoj posao besprekorno. Evo, glavna uloga. Šta ti fali? Kako izgleda raspored danas? Sve super. Ajde, raspored danas. Pa danas je raspored, evo, sad sam kod vas, pa onda idem na probu od 11 do 2. Pa onda idem na roditeljski sastanak kod Bogdana, pa roditeljski sastanak kod Petre. Pa onda idem na trening i onda posle treninga sedam u automobil i idem u Novi Sad i igram predstavu. Svaka tebi čast. I onda se vraćam i sutra ustajem u 7 ujutru, decu opet vodim u školu i onda opet tako neki proba i tako trening. I ovaj, da li se crveniš na tim roditeljskim sastancima u smislu deca? Suviše su mali, stvarno. Mislim da tek njihovo vreme dolazi, tako da to ćemo dočekati. A i tvoje da se crveniš. A i moje. Mi ga tako nismo učili zaista. Da. Ili nju. Ne, dobri su. Hvala ti mnogo, Elisaveta. Sutra, 21 sat, subota veče, močvara. Da, močvara, jedva čekam. Jedva čekamo te vidimo ponovo. Hvala mnogo. Hvala vam. Hvala.